Popularni voditelj Voja Nedeljković poznat je svima po velikom osmehu, uvek je vedar, čio, pozitiven i uvek jednostavno izrađitom pozitivnošću javnost ga je upravo i zavolela zbog toga. Jako retko priča o svom privatnom životu, međutim jednom prilikom za portale je otkrio i potresne detalje kada je izgubio oca, to je bilo izuzetno teško za njega. Kaže da je 99. godina bila jako teška za njega i za njegovu celu porodicu, a da je i otkrio da njegov otac već 93. godine imao tumor koji je bio i uspešno tretiran, ali se bolest vratila nakon 5 godina. Pa je tako Voja ispričao. To je bila 99. godina, jedna čudna godina, odvratna koju bi ja onako da mogu od svih tih godina jedino stavio u fioku da je ne uzimam više. Pre svega zbog generalno svega onoga što nam se desilo sa bombardovanjem i uništavanjem naše zemlje, prolazivši kroz bolest sa ocem. On je imao tumor još 93. godine, pa je to nešto zalečeno. I onda je 98. otišao misleći da je u pitanju nešto sa želucem i da ima karcinom na plućima. Onda je shvatio da jeste i onda smo krenuli u pokušavanje nekog rešavanja svega, odlazio je na zračenja, pa onda i ima zračenja, pa nema zračenja zbog bombardovanja i restrikcija struje. Vodio sam ga gore na onkologiju, govorio je Voja svojevremeno za portale. On je progovorio i o poslednjim momentima kada je razgovarao sa ocem i tada je bio već veoma bolestan njegov otec. On je otvoreno priznao da je i sam odveo oca do bolnice, a dan kasnije saznao je da je i preminuo, a ovo naravno sve ostavilo i dubok trag u njegovom životu.